Vi se nećete videti u prvom, sad u ovom prvom delu, tako da, mislim, čut ćete kraj najave, pa, eto. Ok, hoćeš ti da puštaš onda ljude, pošto sam ja sad, evo sad ću, ne vidim ništa. I Marko je tu. Dobro, dobroveče. Publici koja upravo pristiže, zamolit ću vas za malo strpljenja. Sačekali bismo još minut, dva da se, da se svi okupite i onda počinjemo sa programom. Ujedno molim naše drage suorganizatore samo da u ovom trenutku mjutuju svoje mikrofone. To takođe važi i za publiku. Dobro, mislim da smo se sad već polako okupili. Dakle, dobroveče još jednom svima. Želimo vam dobrodošlicu na webinar Edukacija kroz pozorište koji organizuje pozorište Lektira Vladimir Jeftović. Današnji webinar održava se u okviru multikongresa Serbian Visions koji organizuje Nemačko-Srpska privredna komora već šestu godinu za redom. Do sada se multikongres uvek održavao u novembru u hotelu Radisson Collection, gde se okupljalo u toku jednog vikenda 60 organizacija civilnog društva koje se zalažu za bolje sutra, uz prisustvo mnogobrojne publike. Zbog novonastalih okolnosti, Serbian Visions se ove godine održava u online formatu, ali se mi svakako nadamo da ćemo sledeći put moći da vas uživo dočekamo na nekom lepšem mestu. Dragi su organizatori, možete da počnete sa vašim programom. Hvala na pažnji. Dobro večer svima. Ja sam Jelena Cvetković-Kadić, glumica, i dobrodošli u pozorište Lektira. Šalim se malo. Dobrodošli na naš webinar. Mi smo jedno pozorište koje je osnovano 2017. godine sa jednom predivnom kreativnom idejom našeg kolege i profesora Ivana Jeftovića, koji je odlučio da pozorište ne bude samo odnos između gledaoca i glumca, nego da gledaoci mogu sami da učestvuju i budu deo mi smo odlučili da napravimo nešto potpuno novo za mlade ljudi koji su željni edukacije, znači potpuno drugačije u sklopu pozorišta. Tako da smo da predstavom Rome i Luka. Pa vrlo brzo smo producirali još nekoliko predstava, a to su Jazavac pred sudom, Faust, Nušićeva školica života, Pokondirena tikva, Kapetan John Peoplefox, i večeras ćete imati ekskluzivno mogućnost da vidite i jednu scenu naše nove predstave po imenu Jot. Pozorište Lektira jeste potpuno drugačije pozorište zato što, kao što sam rekla, postoji mogućnost kroz jedan fenomenalan metod da upoznate i potpuno neki drugi svet pozorišta i da sami budete deo ovog teatra. Mi trajemo već 4-5 godina, ali veoma smo aktivni. Obišli smo mnogo škola po Beogradu, Pančevu, širom regiona.
imamo želju da obiđemo još puno škola sa predstavama koje omogućuju i đacima da postaju deo našeg teatra. Ono što nam jeste cilj i želja, da vi sada imate mogućnost da budete takođe deo naše predstave. Prikazat ćemo vam mali segment iz Idiota i Romea i Julije. Možete se opustiti, ali upotrebite vaš mozak i razmišljajte, slušajte naše iskustva i razmišljajte šta sve može, kako, na koji način možete da utičete danas. Kao što sam rekla, dobrodošli u pozorište Lektire. Ovde je sa mnom direktor ovog predivnog prostora gde se nalazimo, Vlada Pljajić. Ovo je čuveni Božidarac, kulturna ustanova Božidarac, koja nam je partner od samog početka našeg zasnivanja. Uvek imamo lepu saradnju, tako da će vam Vlada reći samo par onako lepih stvari koje se ovde još dešavaju. Hvala vam puno. Nama je izuzetno veliko zadovoljstvo da je 2017. godine krenulo sa radom pozorište Lektira i izuzetno smo bili sreći kada je Ivan došao sa tom idejom da budemo partneri na tom projektu koji je, odnosno programu već pozorište, možemo da kažem, već četvrtu godinu za redom. Mi smo prošle godine u saradnji sa pozorištem Lektira organizovali online predstavu u septembru mesecu koja je bila izuzetno postojena preko stotinu posetilaca širom, ne samo širom Srbije, nego već i širom regiona, ljudi su imali priliku da se uključuju. Tako da ovaj multikongres je fantastično primila da online probamo da isto deo toga što ste, mislim, što ste radili u septembru ovde sa nama, možete i u okviru njihovog kongresa da predstavite. Mi se svakako nadamo, zato što ova sala je nekako prazna uvek kada nema publike, da je punimo ponovo u 2021. godini, ali se nadam da ćemo nastaviti i u online formatu, zbog toga što je online format pruža isto neke dodatne mogućnosti da možemo da imamo ljude koji, eto, na primjer, ne bi imali priliku, koji žive, na primjer, u Švedskoj, koji žive u nekim u Nemačkoj, koji nemaju toliko veze sa maticom i možda bi želeli da učestvuju. Tako da je pozorište Lektira fantastična prilika zato što na inovativan način dopušta mladima da im pozorište opet bude interesantno, odnosno interesantnije nego što je inače jeste. Hvala, Vlado. Hvala vam. Hvala i što ste nas ugostili danas ovde. Nema na čemu, tu smo spolazili. Hvala. Ja hoću još da kažem da je pozorište Lektira prešlo sve granice. Znači, mi možemo da prelazimo granice, da Ne znam da li se čujemo, ali postoje izvesne tehničke poteškoće. Suorganizatore ne čujemo sada uopšte, a koristim priliku da zamolim gospođu Nevanu Zdraković da isključi kameru. Ako nije problem, samo isključite kameru, sve vreme ste zajedno sa njima u kadru. Zamolit ćemo publiku za malo strpljenja, s obzirom da je organizatoru verovatno nestao internet. Sad ćemo ih kontaktirati, a vas molimo da ostanete tu i da nas pratite. Pokušat ćemo da rešimo ovaj tehnički problem čim pre. Da li se čujemo i vidimo? Vidimo se.
Tu ste ponovo. Sve u redu. Pošto svi znamo da smo online, tehnički problemi se dešavaju. Ja se zaista izvinjavam na ovoj smetnji i to se, nadam se, neće ponavljati. Ali moramo da budemo fleksibilni, pošto kad je nešto online, dešava se. Želim da kažem da pozorište Lektira izlazi takođe iz svoje matične kuće, može da poseti svaku školu, bili smo gosti mnogih škola. Ideja nam jeste da neki naš sledeća predstava bude i za mlađi uzrast, da napravimo nešto prelepo za decu do petog razreda, da objedinimo sve naše čuvene pesnike na čelu sa Čika Jovom Zmajom, tako da mi pripremamo i nešto potpuno novo i drugačije za naše mališane. Ja ću sada da pozovem moje kolege i vidjet ćete ekskluzivno jednu scenu iz Idiota, što je ujedno i doktorski rad našeg kolege i profesora Ivana Jeftovića. Ovo je jedno magično mjesto, nalazimo na pozorišnoj sceni na kojoj je sve moguće, tako da, kao što vidite, stavili smo onako i kako je Brecht zahtevao da se pomoću običnog papira odredi i jedinstvo situacije. Piše Rosinska ženica kao roka. Možete da zamislite zvuk lokomotive i voza, to možete da zamislite, naravno, i prepustite se našoj iluziji. Hladno, Boga mi, a pomislite, ovo je danas još mnogo toplije nego što juče bilo. Šta bi se tek desilo da je stegao, kakav mraz? Ja sam, kada sam dolazio ovom u Rusiju, zaboravio da je ovoliko kod nas hladno. Vi sigurno dolazite iz inostranstva, jel? Da, i švajcarski. A šta je su bilo, su zlečili tamo? Ne, ne su bilo. Ne, molim vas, to ste i vi grde novo za džabe nadavali, jer vi imali još vrede. Kuda ste pošli? Vi mislite gde ću ovo cesti to? Boga mi sam ne znam, tako da... Pa još ti ste odlučili, a tako bez nigde ičega, jel? Knez Lav Nikolajević Miški. Rogožine, znate? Ne, ja uopšte u Rusiji malo koga poznajem, tako da... Vi ste valjda Rogožin? Da, ja sam Rogožin Parfen Semjonović. Isto tako kao vi, ja sam pre par nedelja pobegao od roditelja svog u Pskov kod tetke. A tamo me vrućica udarila, umeđu vremenu moj otac vremeno večnom upadne u pokojniku. Ali da tad nisam pobegao, smrt bi me premlatio. Verovatno ste ga razljutili? Da, razljutio se, na glome da se razljutio. Imao je rašta da se ljuti. Da sam ja njega, zaista zbog Nastasi Filipov me razljutio, to je da sam nagrepni, spanatni se. Jedan dan, prelazim ja u staroj očevoj bundi preko Nevskog i vidim Nastasiju Filipovu kako izlazi od ućana, izlazi u oči. Ovde mi sve preseče. Zove se Nastasija Filipovna, prezimenom Maraškovi, živi sa Tocki. A Tocki čiča hoće da se ženi najlepšom u cijelom Petrovu. I to mi napunili glavu. Sutra je možeš vidjeti u Bolšoj teatru, bit ću svoju loži u parteru, gledat će balet. I ovdje križu na balet. Hvala je vidjeti. Cijelu noć nisam okac klopio. Ja se pradam, daje mi otac dve državne 5% obveznice, 5000 svaka. I ovdje mu van, unovčim ih. Ali Andrejevim od uđe ne odom da vratim dug, nego pravo engleski kupim par minčuša i kod nas će Filipom. Ulazim u hodnik, ona pred mene. Ja tada ne kazak da sam ja baš taj, nego velim ovo vam je od Parfena Rogožina za jučerašnje viđenje, izvolite priviti. Da? Ona otvori, pogleda i osmehne se. Ja ni sam ne znam, knježe, zašto sam te toliko zavoleo. Možda baš zato što te ovaj mak upoznam. Dođi k meni, ja ću s tebe poskidati te kamašnu bundu, otkune ću te obući najprvo što postoji, frak ću ti sašiti najprvi, novaca ću ti dati koliko ti duša ište. Pa da idemo večeras kod nas sa Svijetu Lipovom, hoćeš doći? Hoćeš? Sa najvećim zadovoljstvom ću vam doći i veoma sam vam zahvalan. Možda ću već i danas doći, veoma sam zahvalan čak, iako vam je, vi ste mi se mnogo dopali, iako vam je lice vrgodno. I veoma sam zahvala na obećenoj bundi i na odelo, jer će mi i bunda i odelo neizustavno odmah trebati.
možda nije kao moje urođeno bolest. Koji smo uradili za doktorske studije, polako vas uvodimo u ono što je naš metod. Nikola Strbac, moj dragi kolega i bivši student, i ja ćemo vam sada sa jednom izmenjenom okolnošću koju smo sami uveli, a to je da knez Miškin objašnjava preciznije u kakvom je zapravo zdravstvenom problemu, pretpostavljamo da onda to objašnjenje bi sasvim drugačiji rasplet te priče donao. To je jedna od mogućnosti. I još jedna stvar, ako imate bilo kakvo pitanje, preko hosta možete da se javite u svakom trenutku, naravno ne za vreme scene, nego posle i da komentarišete. I ako imate neku ideju da nam date, da čekamo interakciju s vama. Hladno? Hladno, Boga mi, a pomislite, ovo je još danas mnogo toplije nego što je juče bilo. Sad bi se steg desilo, kakav mraz? Ja sam kada smo polazili ovamo, zaboravio da je kod nas tolika zima. Ali dakle, sigurno dolazite iz inostranstva. Da, švajcarski. Su li vas izlečili tamo? Nisu li izlečili? Gle, molim vas, to ste za čabena dala. Ne. Rogožine, napičem u svoj koteče, a tamo me vruči svoj. Ko će da se ženi najlepšom u cijelom svijetu? Tu mi napunili glavu, sutra je možeš vidjeti u bolšog kratu, bit će u svoj ložu parteru, gledat će balet. Ja odim krišu na balet, opet vidim. Cijelu noć nisam oka sklopio. I sutra da im kupim par minđuša i odem pravo pod nje. Ulazim u hodnika, ona pred mene. Ali sam ne znam kako sam došao do nje. Nisam joj ni rekao kako se zovem u tom trenutku, samo sam rekao da volite primiti za jučerašnje viđenje. Ona otvori pogled, rekao se. Dođi k meni, ja ću sebe skinuti te kamašne. Sve ću poskidati s tebe od bundu, otkunit ću te obući, najprve što postoji. Prat ću ti sašiti najprve, novaca ću ti dati koliko ti duše ište. Kad idemo večeras kod nas, se Filipom. Hoćeš doći, hoćeš, šta ti? Sa najvećim zadovoljstvom ću vam doći. Možda ću čak i... Možda ću čak i danas doći. Pravo da vam kažem, prosite, vi ste mi se veoma propali, jako vam je lice mrgodno. I hvala vam na ovom modelu i na bundi, jer će mi modela i bunda neizustavno. Jer ja ovaj imam gotovo da nema ni prvijeni par. Novaca će biti, večeras će biti. Evo, reci ti meni, kneže, voliš li ti ženski rod? Ako mnogo tražiš, kaže on. Ne, ja. Ja uopšte žene, vi možda ne znate, ali ja zbog moje urođene bolesti, ja... Koje bolesti, šta? Ja patim od epilepsije. Mene je doktor Strauss godinama lečio i na putu ka Lyonu, gdje sam časno video, rekao mi je, moram da znam da žene zaista emotivno nikad neću upoznati, tako da bi on bio zahvalan samo na bundi i na odelu.
Naravno, Kneže, naravno. Gde ćeš biti moj prijatelj, Kneže? Ja ću te paziti. Ej. Šta se desilo ovde? Da, jesmo mi na neki način dodali određene sentence na veličanstvenog Dostojevskog, ali se ispostavilo da smo obezbedili mogućnost da ova priča može potpuno drugačije da se odvija. U onome što ću vam kasnije objasniti, će vam biti možda jasnije i na teoretskom planu šta to tačno znači. I to ja smo spremili još jednu varijantu i time pokušavamo da vas angažujemo da budete maštoviti. Ovo je scena koja se odvija, na primjer, danas u nekoj aviokompaniji, u nekom avionu. Ovo je isto scena, samo sa maskama. Kako nam je lepa ova Rusija, majko. Vidi ove stepe, vidi pogled. Odakle? Iz Švajcarske. Šta se tamo tražili, što je bilo? Išao sam da se lečim. Pa su li vas izlečili? Ne, nisu mi izlečili. Uj, gle, molim vas, s tim grda novac na navaj. Pa kuda ste pošli? Vi mislite gde ću da odsedim? Da? Ne znam, to stvarno ne znam. Tako da... Pa primetio sam bez prtljaga ste počeli. Nemate ništa tako. Ne, Zlav Nikolajević Miški. A Rogožine znate? Ne, ja u Rusiji gotovo da nikoga ne poznam. A vi ste ovdje Rogožine? Jes, ja sam Rogožine. Da, da. Parfen Semjonović. Ja sam pre jedno godinu dana pobegao od svog roditelja, koji među vremenu umro, zamislim. I ja nasledim sam. Sad tako bilazim i u Petrogradu, neverovatno, vidim u shopping molu jedna prelepa devojka. Izvinite, sve ste tu. Viski. Molim vas, viski i kiselu vodu, treba bi zalepiti. Znate, i nas. Hvala. I ja njoj priđem, kažem, izvoli biraj šta god želiš u ovom shopping centru, možeš kupiti. I naravno, on ode u Swarovski, znaš. Par minđuša engleski, nisam žalio pa, ni dinara nisam žalio, rublje nisam žalio. I ja odlučim da je zaprosim. I sad idem pravo kod njih da zaprosim. Šta mi teško. Pa vi, ako vam treba neka pomoć, čekajte momenat. Izvolite. Ma vidi karta. Partner Rogožin Semjonović. Hvala vam puno. Naravno. Hvala vam na običajnoj pomoći, verovatno, s obzirom da nema prtljaga. I nema ništa i ne pozdrav nikoga u Rusiji, eto vas pozdrav. Ja ću vas pozdraviti ako izraški bude trebalo. Tu sam. Hvala vam puno. I... A kakav to lek? Spomenuli ste lek. To je urođena bolest. Ja, vama možda to nije jasno, ali ja nije, imam mnogo gorice životnih, tako da na primjer, ženu uopšte ne poznaju. Stop, hvala. Da li eventualno postoji neko ko bi želeo da nam da zadačić? Možete da nas, da li neko želi ili idemo dalje sa pričom. Totalno sve jedno, pošto imamo još, biće kasnije ta mogućnost da bude jasno. Jel ima tema? Nema? Nema za sada. Nikakav problem. Ok.
Evo da se vratim u moje normalno stanje. Da. Ovaj, da bi ostavim veliku koja mi sam treba, ona je bila neophodna kao postupak, kao deo kostima za kneza Lava Nikolajevića Miškina. Dobar dan, drago mi je što imam mogućnost da komuniciram sa vama danas. Ovdje sam zajedno sa mojim dragim kolegama i partnerima u podruštvu lektira Vladimir Jeftović. Inače, na ovoj sceni na kojoj se desio ove mali prekid je normalno da se takve stvari dešavaju. Šta se desilo? Desilo se da smo zakrčili kabel od rutera, pa smo na trenutak nestali. Ali vidite, mi se uvijek snalazimo i na sceni se improvizuje. Tako da smo brzo improvizovali da se vratimo kod vas. Pričat ću vam sada malo o samom metodu i o tome šta se ovdje desilo. Pre 7-8 godina postala je predstava koja se i dan danas igra Zato što te se plašim. To je dijaloška lista pisa, dramskog pisa Dunje Petrović, od koje smo koleginica Milena Nikolić, Dejan Jajčar, kolega glumac i ja, napravili jednu vrlo uzbudljivu predstavu o vršnjačkom nasilju. Predstavu smo bukvalno uradili u kućnim uslovima i dokazali ono što se hiljadu puta dokazivalo, da najneverovatnije stvari mogu da se naprave i u nekim skromnim uslovima. Premijerno izvođenje te predstave bilo je u Petrovcu na Mlavi, u Domu kulture, gde smo odmah imali dogovoreno zajedno sa našim organizatorom da budemo u pratnji profesora Ratka Božovića, čuvenog sociologa. Zašto da pomenjem? Jer je na neki način profesor Ratko Božović, kao i profesor Žarko Trebješanin, koji su stalno bili prisutni, su ljudi koji su nas inspirisali, pored naravno vlade Jeftovića, mogu odsa i čuvenog profesora, inspirisali za nešto što bi moglo se napraviti, nazovem, novim poduhvatom u pozorištu. U Petrovcu na Mlavi smo započeli igranje predstave. Predstava je ostvarila odmah vrlo jasnu komunikaciju sa publikom. Koliko se sjećam, to je bio uzrast od već 11-12 godina. Bilo je, znači, stariji razred osnovne škole i bilo je i učenika iz srednje škole. Smejali su se, reagovali su žučno i burno na određene stvari i određene scene. I bilo je izvesno da će posle predstave, takav je bio dogovor, profesor Ratko Božović, koji je sede u prvom redu i koji je stvarno svojim prisustvom uveličao taj događaj, nekako oduševljen i inspirisan tom predstavom koje je gledao i izašao, i on je imao obavezu, bila ideja da u nekih 15 minuta na neki način održi predavanje vezano za ono što je vidu predstave, ali i za ono što je pitanje, a to je problem vršnjačkog nasilja. E sad, zašto to pominjem? Ne da bi samo promovisao veličanstvenog profesora i tu predstavu, zato što je tad se desilo onaj thing, odnosno nešto što je iznenađujuće. Ja sam u pozorištu Boškog Buha proveo 15 sezona, mislim, možda i duže, i pored uobičajenih predstava koje smo igrali u pozorištu Boškog Buha, bajka kao osnovni mediji, radili smo sredno vreme i predstave koje su imale edukativni sadržaj. Kada pričamo o edukativnom sadržaju, radi se o veoma uzbudljivoj, dinamičnoj polju umetnosti, dramske umetnosti, u kojoj se pojavljuju novi zahtevi zapravo za sve ljude koji se time bave. Jedan od najinteresantnijih projekata koje sam radio je sa koleginicom Sarom Jensen iz Danske. Radi se o projektu predstavi Play, u kojoj je jedna od osnovnih principa bila da, mada smo radili to za klince iz obdaništa, znači za decu nižeg uzrasta, da u jednom trenutku u toku predstave
koja se zvala Play, oni preuzmu igru. I onda mi je to bilo impozantno tada kako smo to uspeli i na koji način. I to je jedna od inspiracija bila za ovo što sam pomenuo Petrova sa Mlavi, gde sam se setio da smo igrali ovu predstavu našu, zato što se plašim da sam se setio da samo obično predavanje, kad profesor izađe, podsjeća učenike i auditorijum na obično školsko predavanje ili na fakultetu ili u srednjoj školi, svejedno. Ali da je neophodno učiniti nešto više. Zbog toga sam odmah na primjeri ove predstave, zato što ti se plašim u Petrovcu na Mlavi, predložio kolegama da kada završi profesor Ratko Božović, mi izađemo i ponudimo gledalcima da jednu od scena iz predstave odigramo opet i da nam oni daju predlog. To jeste na neki način forum teatra koji je poznat nekim ljudima, ali je krenuo dalje u razvitak. U jednom od mojih poslednjih susreta sa mojim ocem, sa Vladom Ješkovićem, sa profesorom, pre nego što otišao u drugo agregatno stanje, pričali smo vrlo otvoreno i on je pored ostalih stvari, onako kao mi ostavlja to kao neku vrstu zadatka ili očekivanja, rekao da pretpostavlja, misli da imam dovoljno iskustva, da mogu oko neke zajedničke ideje da udružim i njegove studente i moje studente i da nešto može da bude ujedinjujući faktor za pravljenje neke nove scene, novog pozorišta. Posle nekoliko godina, od tog našeg poslednjeg razgovora, a i u stalnoj razmeni sa kolegama iz posla, pogotovo sa Dejanom Jajčaninom i Milenom Nikolić, došao sam do sledeće pretpostavke. Pozorište u Beogradu, kad gledamo beogradsku pozorišnu scenu, pre svega već decenijama podrazumeva ozbiljno bogatu ponudu večernjeg repertoara. Kada pogledamo ranije u novinama, sad kad pogledamo internet ponudi, svake večeri, naravno ove godine je to ugroženo, to je druga tema, svake večeri je u toku sezone bilo moguće i bilo je ponuđeno publici 10, 12, 14, nekad i više, nekad i do 20 predstava za večer. To je u mom skromnom mišljenju, čini mi se vrlo stručnom, jedan od glavnih atributa ovog grada, pozorišna ponuda. Pored večernjih predstava da tako zovemo odraslu publiku, imamo i nekoliko dečijih pozorišta, ali mi u ovom gradu nemamo i profilisano za adolescenski period pozorište, niti pozorišne trupe koje se time bave. To je moja pretpostavka, jedna od prvih bila da mi jednostavno moramo da pripremimo nešto prevashodno za učenike od prvog do četvrtog razreda srednje škole, znači za uzrast od 15 do 18 godina, pogotovo što se radi o veoma delikatnom periodu kada se naša deca u tom uzrastu spremaju za velike životne izazove i da sam pretpostavio da tad treba ponuditi kroz dramu i kroz literaturu nešto što bi bilo inovativno i što bi se zapravo povezalo sa onim što su generacije danas. A to je ključno što sam vas malo pre pitao, a to je pitanje interakcije. Znači, ako se nalazim, kao što se sad nalazim, na pozorišnoj sceni, vi kad odete da gledate neku pozorišnu predstavu, bilo gde, u ovom gradu ili bilo gde u svetu, uglavnom ćete se susresti sa mogućnošću scene kutije. Scena kutiju nazivamo i ovu scenu, a to je mogućnost gde glumci i svi ostali koji učestvuju u pozorišnoj predstavi nesmetano mogu da se kreću po sceni i da izlaze, da se petere na nju i izvode razne fantastične stvari, ali tu se ispred nas, direktno u susretu sa auditorijom, pojavio jedan zid, četvrti zid. I Peter Brook, i Vladimir Jerković, i razni ljudi koji su posvetili svoje živote dramskoj umetnosti, su jedna od osnovnih stvari imali pitanje kako ispuniti taj prazan prostor, to jest kako srušiti taj četvrti zid. Ceo život, celu karijeru, meni je pitanje rušenja četvrtog zida i pre sa pozorišnom trupom Torpedo,
i u nekim drugim pozorišnim kućama inspiracija je bila kako da srušim četvrti zid, odnosno ne pitanje rušenja, nego kako da uspostavimo direktnu, kontinuiranu komunikaciju sa auditorijumom. Na koji način je moguće iz jedne povoljne i sigurne pozicije gledaoca, na koji način je moguće dobiti aktivnog učesnika u onome što se zove pozorište predstava. Na koji način? I došao sam upravo do toga. 2017. godine, u dogovoru sa mojim kolegama, upravo ovdje u Božidarcu, osnivamo, pokrećemo priču da treba da napravimo već u prvoj sezoni nekoliko predstava i u prvoj sezoni, sezona IFO, radimo 4 predstave sa sljedećim principima. Princip broj 1, da shodno produkcijnim uslovima scenografiju, odnosno rekvizitu, celu opremu vezanu za izvođenje pozorišne predstave treba da svedemo na potpuno racionalne, odnosno na vrlo skromne uslove, zato sam pokazao na belom papiru napisano samo okolnost da se radi o ruskoj železnici i da ćete vidjeti scenu iz Idiota. Ansambl treba uglavnom da se svede na 4 ili 5 glumca. Svaka priča je izvodiva sa 4 ili 5 glumca. Dvoje, dvoje, 2 glumice, 2 glumca. Prva predstava koju smo radili, koju sam dramatizovao, je upravo Romeo i Julija, u kojoj sam dramatizovao ceo fantastičan, čuveni komad na 4 lika Romeo i Julija, Monah Lorenzo i Dadilja, naravno, izvinjavam se. 4 lika i apsolutno je moguće. Drugi princip, da predstava treba, da težimo mi u pozorištu da traje oko 45 minuta. Sa pretpostavkom da je to količina pažnje koju za pozorišnu predstavu može da ima naša publika i u narednih 45 minuta da ispunimo sa nekim kvalitetnim i još atraktivnim sadržajem. Posle odigrane predstave od te 2017. sve do dana današnjeg i pre ovoga što je pomenuo Vlada, čak i u vreme korone smo već imali online izvođenje Rome i Julije, bilo je vrlo potresno, to je zdirljivo, kada mi se javio jedan drugar iz Kalifornije, upravo što je Vlada rekao, iz Stanford univerziteta, profesor, koji je gledao tu pozorišnu predstavu, jedan drugar iz Japana, znači to jeste mogućnost bila za njega i njegovu porodicu da odgledaju predstavu i bili su vrlo zahvalni i interaktivni, odnosno uključili su se. 45 minuta, tih drugih 45 minuta, je pitanje šta se tu zapravo dešava. Na koji način se pozorišna lektira profiliše dalje od samog pojma Forum teatar je ono što smo kroz igranje i kroz kolektivno iskustvo došli i razvijemo stalno i taj proces se nikad neće prekinuti. Ali ono što me dovodi u situaciju da mogu da kažem da sad i sa stručne osnove govorim vezano za to i da se stvarno radi o novom metodu i da će stvarno pozorišna predstava Idiot koje bi trebalo da je uskoro ima premijerno izvođenje bude dokaz tog novog metoda je ukratko priča o sledećem. Mi imamo priču o dramatuškom scenarističkom putu koji se zove arhiplot ili velika priča, odnosno priča o putu heroja Josepha Campbella koji ima vrlo jasne etape. Svaka priča, uključujući Idiota, uključujući i Romeo i Juliju, uključujući i kompletnu domaću dramaturgiju ili stranu dramaturgiju, filmove, serije koje pratimo, tu šemu koju postoji vezano za put heroja možemo da uklopimo i možemo iz te šeme da posmatramo svako delo. Ja sam vrlo precizno spremajući, praveći dramatizaciju velikog dela Idiota od 570 strana, mislim, na 30 ili 40 strana dijaloškog teksta, odredio precizno i mi ćemo izvesti posle odigrane predstave te faze vrlo precizno. U odigrana predstava je prvih 2/3 tih faza, posljednja trećina tih faza tog puta heroja će upravo biti interakcija sa publikom. Kroz
tu interakciju sa publikom mi zapravo omogućavamo da svaki put odigrana predstava je avantura za sebe, u kojoj su nosioci radnje na početku glumci koji izvode tu pogrešnu predstavu, ali rušenje četvrtog zida i interakcijom i instrukcijom koju dobijamo odande, uključujući mogućnost da taj koji je dao instrukciju, ako želi, kao što nam se dešava u pozorištu lektira, dođe i bude i sam nosioc radnje. Samim tim, i mi koji igramo tu predstavu, i ja koji ću to uvek da pratim vrlo zdušno šta se zapravo desilo i koja je tu dramatička ideja, mi ćemo imati mogućnost da zapravo komentarišemo neka nova, autentična dela. Ta instrukcija, kao što ste videli, potpuno donosi novo neko autentično delo, neki novi trenutak, neko novo poimanje, inspirisat će i tog što je predlagao i druge koje su predlagali i davali neke instrukcije, i to je jedna nova akumulacija jednog kreativnog pristupa domaćoj i stranoj literaturi, i tu imamo već dokazan potpuno princip i metod gde u pozorišnim predstavama i Romeo i Julija i sve ostale, Faust, Pokodirana tikva, a i Idioti, u fiskulturnim salama, u halama škola, u učionicama, u najdivnijim mogućim pozorišnim scenama, domovima kulture, mi imamo strastnu interakciju sa decom i posle naših odigranih predstava interes za samo delo, za čitanje te lektire postaje znatno, znatno veći. Idiot Dostojevskog nije obavezna, na spisku obavezne literature. Samo određeni srećni učenici u srednjoj školi imaju mogućnost, zahvaljujući aktivnosti i želji profesora, da pored Karamazova i Zločina i kazne se uključi Idiot. I mi ćemo u okviru pozorišne lektire, pored onih dela koja su propisana po ministarstvu, mi ćemo uključivati nova dela, čak ono što mislimo da bi bilo dobro da bude lektiri, i od novih pisaca, i na taj način ćemo omogućiti novi interes za dela. Nastavit ću svoju priču, sada ću zamoliti, ako nemate neko pitanje, Nikola je tu, jeste? Super. Sad ću zamoliti, da li postoji tu sad neko pitanje, volja sam da pričam, da odgovaram. Limar bilo ko? Čekamo. Znači, možete ikonicom da dignete ruku, možete da se automatski odmjutirate ako hoćete nešto da pitate, možete da stavite smajli. Dobro, možemo da idemo dalje, pošto smo sad već na 45. minutu, idemo dalje. Dobro, sad ćemo da vidimo jednu scenu iz jednog od najvećih drama, odnosno tragedija Williama Šekspira, Romeo i Julija. Moji dragi kolege i studenti Ivana Vuković i Nikola Štrbac opet će vam izvesti jednu od scena iz Petog čina. Izvoli, Lena, hvala. Ja ću malo da prošetam našim teatrom, tako da imate ekskluzivu da gledate i backstage. I evo, pozdravljamo vas iz ove pozicije. Samo da nas malo bolje vidite. Može. Ljubavi. Ženu moju. Smrt je još nemoćna na tvojom lepotu. Još je rumeni steg lepote na usnama i obrazima tvojima bledi, bar jak smrti ne, još nije podignut. O, mila Julija, što si tako lepo? Ma da nije bestelesna smrt u tebe zaljubila? Da ti grozno čudovište suvo ne drži možda ovoj pomračeni ko ljubavnicu svoju? Zato ću ja u strahu tog stalno ostati ovdje i nikad neću napustiti ratošne dvore ove noći mračne. Ovdje ću ostati s crvima, tim dvorjanima tvojim. Ovdje ću ja večni mir naći. Hajde oči, bacite posljednji pogled, ruke, posljednji zagrebe.
vi usne, vrata dah, poljucem černi pečet stavite. Hodi sad ljuti vođa, ljutavi vodiču. Hajde očajni krmanoš, usmeri svoju krhu i od morske boljke bore svu barku, pravo na stenje razorno, pa je smrska i svu. Napijem svoje dragoj. Ti čestit je apotekar, otrov čiji mrz. Tako, s poljubcem umirem sad ja. Šta je ovo? Neka bočica u stisnutoj šaci ljubavi moj. Pa on otrovom sebi život prekrati. Nijedne kapi za mene. Ciciju, sve si sam popio. A dogovor naš na sve delimo. Neka. Usne ću ti pogledati. Ima možda, ima još malo otrova tog, pa da umrem ja od ovog što krepi. Evo ga moštac. Dobri nož u hodi. Ovdje je tvoja kanija. Super, hvala dragi kolege. Ako možete sad samo da nam kažete ono što smo pričali kao mogućnost, šta predložite kao izmenu? Pa, ako nemamo neki možda predlog, sad čekam još malo, malo jednostavnije za predložiti da imamo neki drugi kraj, na primjer. Znači, sad imate mogućnost da budete ono što smo rekli, direktni učesnik naše predstave i da date neki predlog kako biste voljeli da se, na primjer, predstava završi, odnosno kako bi drugačiji kraj ovog komada mogao da bude. Ako želite, odmutirajte se i slobodno nam dajte neki predlog, a glumci su tu raspoloženi da izmene ono što vi budete želeli. Dobro. Ako nemamo ništa, možemo da... Pa budiš se ti. Aha. Samo idemo objasniti što ste. Evo ovako, radimo zapravo identičnu scenu, ali sa malo izmijenjenom okolnosti. Obično kad smo igrali ovu predstavu, imali smo predloge da bismo oboje ostali u životu, da se ovo u stvari ne bi završilo tako tragično. Imali smo izmenu u okolnosti, a to je da pre nego što Romeo popije otrov, da se Julija probudi, da bismo imali srećan kraj, pa eto. Pogledajmo. To ćemo prvo. Hodi sad ljuti vođa, ti bljutavi vodiču. Hajde očajni krmaroš, usmiri svoju krhu i od morske boljke bolesnu barku, pravo na stenje razorno, pa je smrska i svu. Napijem svojoj dragoj. Julija? Romeo, što? Kako su? Pa živa sam, pa živa sam. Ona mi nije dao pravi otrov, nego samo da spavim dva dana. A nikako nisi dobio nikakva pisa. Nije mi stigla. Ajmo, vezimo pre nego što me udaju. Hvala. Super, svaka čast. Eto, kolege su predložile, jel sad možda ima neko ko želi da svoju neku izmenu? Nikakav problem. Ajde još jedno. Onda ova, ja nemam otrova i vidim tvoj. Možda kao Julija da pije otrova, suprotno da napravimo taj kao... A Romeo je mač, da idemo suprotno, da izmenimo neku... Aha, suprotan kraj.
Suprotna da suprotna radnja, da Julija otrova, da Roman da tako nešto, da se ne izmeni, da napravi se neka kombinacija. Da... Ja prvo da popijem, znači već sam mrtva. Da napravimo sad neko, da. Okay. Umila Julija. Šta ti ovo u šaci? Prazne bočice. Julija! Biću pored tebe. Barem tamo, gore. Super, dokazao je vernost, ali je tragično, ako ste to želeli, ne znam kako se zove, super je. Hvala. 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 Je li imate još neki predlog? Šta? Ako ne, kako ste rekli Nikola, ovo vaše? Da ja nemam otrov, dobro, nego da popijem Julijin otrov i da se probudim. Ti da se probudiš prvo i onda se i ja probudim, jer ti znaš da se ja popio tvoj otrov. Odlično. Dobro, može, ajde. Evo ti otrov, dobro. Ti otrov popij. Moram onda i ja brzo. Roma? Prestani, Roma. Sad moram da čekam dva dana. Ništa. Hvala, svaka čast. Da li imate neki predlog? Sam ja ovde isečem, mislim. Kus. Još neki predlog? Mislim ja, ako imate, ako ne... Nećemo da vas maramo, želimo da budemo efikasni. Videli ste deo, mi smo pozorište lektire Vladimir Jeftović i voljni smo da dođemo kod vas u školu, da dođemo kod vas u grad, da dođemo u vaš dom kulture i da igramo naše pozorišne predstave. Kao što sam pomenuo, vrlo smo laki za postavljanje, za izvođenje i naša misija se nastavlja. Ovo što je pomenula Lena, a i možda ja, premijera Idiota će svakako biti do kraja ove pozorišne sezone, ja se nadam što pre, i to ne samo u ovom, moja ideja je da pored toga što postoji obaveza da to bude tih 90 minuta, voleo bih da se Idiot povodom proslave našeg metoda produži na 24 sata i 1 minut. I to upravo nadam se ćemo uspeti u ateljeu 212. Zašto? Zato što je skoro na BITEF-u, na festivalu, bila jedna predstava koja je trajala 24 sata. Mi ćemo da trajemo minut duže. Dokazat ćemo da upravo pozorište selektira zajedno još nekim drugarima. To može u proslavu upravo i u značaj metoda gde moramo da kažemo da je pozorište moguće i neophodno da bude edukativno. Da pozorište generacijama koje su suočene, odnosno većinski korisnici digitalnih mogućnosti, može
direktnoj interakciji isto, a ovo i jeste na neki način direktna interakcija, da se poigraju sa bilo kojim čuvenim domaćim ili stranim dramskim delom i da mogu da budu inspirisani da to delo zaista pročitaju i da to budu u buduće naši novi glumci, naši novi dramaturzi, naši novi reditelji, ali ne samo ljudi koji će se baviti dramom, mudrija, pametnija, obrazovanija deca. Pozorište lektira kao predmet u jednoj školi preporučujem iskreno, zato što pored samog srpskog jezika koji mi negujemo, mi smo otvoreni za mogućnost da se taj metod širi na druge jezike, ali smo pričali o tome da pored domaće drame i svjetske drame je naš metod mogući za druge školske predmete. Zamislite samo jedan školski dan u kome bi se zbornica, svi nastavnici u osnovnoj školi složili sa tim da mi preuzmemo čitav raspored, pa da onda klinci imaju pored časa srpskog jezika ili bilo kog drugog maternjeg i čas iz matematike, iz biologije, iz hemije, iz drugih predmeta, a da to bude upravo urađeno kao kroz pozorište lektire. Znači, mi bi onda pripremili dramsku predstavu, dramsku formu i uveli učenike upravo da preko toga što su videli kroz našu dramsku igru i kroz mogućnost da predlažu nauče. Radi se o jednoj revolucionarnoj stvari. Puno hvala na pažnji. Molim vas da mi se pridružite cela ekipa. Pored Vlade Kljajića koji je ovde bio, Ivana Vuković koja je igrala Juliju, Lena koja vas je uvela u našu priču i Nikola Strbac, mi smo ta ekipa, evo u Božidarcu, kao što vidite, Lene, Ivana je obukla na gunju do Božiru, zato što je ovde -5, ali nama je srce toplo, zahvali smo na ovoj misiji, sve najbolje, doviđenja. Doviđenja. Prijetno. Hvala vam.